Mogu sa sigurnošću da vam kažem da će biti značajnijeg povećanja plata i penzija. Tako da o tome će vlada da odluči u kom obimu i u kom trenutku. Ali svakako će biti stopa rasta je veća nego što smo imali u poslednjih mnogo godina i ono što je važno, nezaposlenost i dalje pada. Video sam da je beogradska nezaposlenost juče na rekordno niskom nivou, dakle istovremeno BDP raste snažnije nego ikada, stanje treća godina za redom da imamo suficit u budžetu, prosto to su stvari koje su mnogo dobre vesti. Strane direktne investicije su nam najveće u regionu, to su dobre vesti i ljudi polako to osjećaju, vidim i po potrošnji, vidite i po tržištu nekretnina, po tržištu automobila, sve ono što nismo mogli da prodamo u automobilima u prethodne tri godine, sad smo za četiri meseca prodali. Mi smo izašli ne samo iz recesije, mi izlazimo iz krize i da li ljudi dobro žive, ne žive dobro, ali će biti novih povećanja plata, novih povećanja penzija i ljudi vide da smo na dobrom putu, ljudi vide da se ide uzlaznom linijom, to je najvažnije. Sve ono što mi ljudi nisu verovali pre 4-5 godina, danas ljudi vide da upornošću i radom sve se postiže i da ih nismo obmanjivali. Da li ćemo uspeti da izdržimo da imamo preko 4% rast? Mnogo bih voleo jer sam video prognozu da se to ove godine očekuje samo u Evropi od Irske, Rumunije i Poljske, ako se ne varam. Četvrta je Mađarska sa negde 3,9%. Dakle, ja se nadam da ćemo imati preko 4% rast bruto domaćeg proizvoda ove godine, ali se nadam da za razliku od nekih od tih zemalja imamo suficit u budžetu. Nadam se da imamo još više stranih direktnih investicija, a to ne možete i bez evropskog puta Srbije, to ljudi takođe moraju da razumeju. A da li ćemo to sve da uspemo, zavisi od građana. A ono čime sam onako ophrvan i neko bi rekao, možda i opsednut, jeste sada sve oko Kosova i svakako nije lak period pred Srbijom, ali zajednički ćemo uspeti da se izborimo za ono što je, nadam se, dobro rešenje za Srbiju,